Ja sam pratila i bila sam dva dana. Igrao sam se neko sa njim. I prije toga. Lazara, ti si tolerant. Ja ti sam najveći. Ali ti si mnogo loš čovek. Jesi loš čovek. No, ja sam tebe najidealniji mogući čovek. Jel moguće ti da... To, pa ti to znaš. Pa dobro. Ti ne bi sad sjedla sa mnom. Ne misliš da sam tolerant. Mislim. Zato što te više ne doživljavam na taj način. Gledam ovo sve kao igricu, majke mi, kao reality igru. Ti si mi sad kao neko, evo, na primjer, kad mi je dosadno, evo, kao što bih sjela sa Filipom Đukićem ili, ne znam. Vidio sam kako si sjedla i sa njim. Gde sam sjedala? U tamo, da, posle žurke. Pa što je imao ozbiljan razgovor. Bilo je lepo, ali kome ne bi bilo lepo? I tako mi je lepo pričao, i tako me lepo lagao, i meni je tako lepo svašta na pamet padalo. Nešto radila na dogradnju? Da. Su to farbe? Priča mi šta ima novo, šta se dešava, ko se s kim druži, od početka, da. Svašta se nešto dešava. Šta se dogodilo u poslednjih 7 dana? Iskreno, što se tiče ovih ovdje ljudi, ništa posebno. Jel se smulo neko s nekim, jel se zaljubio neko u nekog, jel se posvađao neko sa nekim? Pa. Jel se neka prijateljstva tu? Ajde, kreni redom. Što se tiče prijateljstva, ne znam ja. Ima tu svega, svašta se nešto dešava, polako ću. Više se Karić i Janjoš ne druže? Druže se. Ne, Janjoš je razočaran, baš sam pričala sa njim. Ma nije, što se ne druže? Jeste. Da, ali mnogo mi se sviđa ovo. Što je totalno drugačija slika napolju nego ovde. Pa dobro, napolje uvijek drugačije malo izgleda. I što neki ljudi misle da su, ali vidjet će na kraju. No, nebitno. Slušaj, jel se smulao neko s nekim? Pa ne znam, nije kako je. Ima i Filip? Da, smulao se ja i Filip, ozbiljno. Kad? Pa, ako lažem, bez tebe ostao. Ma jedi govno. Jao, Bojan Tomović je dao intervjue. Da dolazi, da... Ko bi to onaj... Tvoj drugar? Ne, bivši otac mog deteta. Aha. Da. Rekli su mi ljudi da se ne sprdam na svoj račun, jer napolju moja ironija, hoću s drugima da se sprdam, na primjer sprdam se s tobom, sprdam se s tvojim mozgom, a ne sama sa sobom. Dobro, inače se sprdaš s ljudima koji su nebitno u životu, ono koji... Sprdam se sa svima u realitiju. Pa da, pa to kažem. Pa ti mi nisi ni bitan, nisi mi ni nebitan. Da, i negdje između. Pa, nije između. Više tamo, nego slušaj. Bio Dare Lazić, bio na žurci. Znam. Zato, svi su me zvali da me pitaju, rekoh, zaboga me ribica što nisam tamo, a Darko dolazi, zato što na glavu su mi se ljudi popeli. Ja s Darkom mogu da se vidim kad hoću, čula sam se i sa njim, i sa njegovom suprugom Marinom, i sa Slobom Vasićem. Bila je top žurka, iskreno. Nisam gledala. Ne, možda čak i jedna od najboljih. Nisam uopšte gledala. Ne, pa svaka mi čast. Gledala sam kad se mama vratila, ovdje u produkciji na streamu, kad je stala ovdje na prozor, Ermina joj se obradovala. To nisam, ja isto... Gledala sam kad su mi rekla da je Mirko Gavrić... Znaš čemu sam se najviše obradovao u ovoj sedmici? Kad sam pogledao kroz prozor i kad sam vidio Pericu. Laš. Kunim se. Ozbiljno. Majke moje mile. Izlazim na vrata i idem tamo. Ja si ga prepoznao? Idem tamo. Neko govori kroz prozor, kaže, jedno Siniša je došao da čuva Željka. Siniša. Ja gledam kroz prozor, kakav Siniša je. Ja tamo kad ono Perica. I sad ja gledam tamo u apartman. Ja si pričao nešto s njim? Slušaj, evo, gledam u apartman, rekao da su vrata zatvorena, kad se zatvore vrata, da mogu prići, pošto je bio on napolju sa Željkom se igrije. Znaš, rekao da ne prilazim dok su otvorena vrata. Ma kakvi, ne zatvaraju se vrata nikako. Ja pričam Mić, baš rekao, idem da priđem čovjeku, s njim sam stvarno bio ekstra, baš čovjek je legenda. Znaš, i sama da sam ga gotivio maksimalno. I on mene. I, čekam ja da se zatvori vrata, ma kakvi, ma ništa, ja rekao, Mići, rekao, idem ja, pozdravim čovjeka, šta ako me čovjek ispalio. Izvini, a ja mislim da, dobro, slušat ću, a ja mislim da sam zaslužila izvinjenje za onih 20 eura
na švajcarskom, na kom... Dobro, zaslužio sam ja izvinjenje za svašta nešto. Nećemo se sad doticati tih tema. Dobro, izvini mi se zbog toga što sam... Pa dobro, izvini se i ti si prva moj vrijeđala. Kad se ti meni izvinješ, ja ću... Ti si prvi počeo. Ne, nisam. Jesi u izolaciji. Nisam. Jesi. Ali ti znaš da to nije istina. Nisam, ti si prva počeo. Ali ti znaš da to nije istina. Ja sam pričala laži da bih te uvredila. Pa. Izvini se ti meni što sam pričao prave laži. Prvo se ti meni izvini, što sam pričao prave laži. Pa da. Ja sam pričala laži. Kako može postojati prava laži? Pa postoji prava, postoji malo oblikovana. Ja sam pričala prave laži. Pa moja je sposobnost ako ja znam da kažem pravu laž. A kako što ti nazivaš pravom. Ali nebitno, nećemo sad o tom. Posvađaće. Dobro, nema mi sve što izgledamo. Samo mi se izvini. Ovdje ti ispričam ovu situaciju. Samo mi se izvini. Ne, želim prvi da se izvinim jer nisam prvi ni počeo s uvredama. Izvini se ti meni pa ću ja tebi. Ti si izmišljao. Ti si izmišljala. Jesam. Pa jesi. Pa da. Pa jesi. Pa jesam. Pa eto, onda se izvini. Pa izvini se ti. Pa izvini. Prvo ti nisi govorio istinu. Ti se prvo... Pa nisam ni ja, nisi ni ti govorila istinu. Pa nisam ni ja, pa ti to znaš. Pa ti znaš isto da nisam ni ja. Pa ja znam da nisi govorila istinu, da. Pa ja znam da nisi ti. Pa znaš, pa znam ja da nisam. Pa zbog čega se onda ti meni ne bi izvinila? A što ne bi ti meni? Pa ja ću se tebi izviniti kad se ti izviniš. Ja sam se tebi izvinjavala godinu dana. Pa, svaki put si bila i kriva. Ne. Jesi. Ne. Pa nisi ti nikad bez razloga izvinila. Nikad ja nisam bila kriva. Nikad ti u životu sebe nem dovela do te mjere da se izvinjavaš nekom bez razloga. Ja nisam bila normalna. Ima to veze. Pa ima veze. Nenormalan čovjek se izvinjava. Nenormalan čovjek može nešto da kaže loše, što bi se neko ne izvinjava nenormalno. Dobro, izvini što sam lagala. Izvini ti što sam ja lagao. Ti se meni izvini što sam vređao majku. Izvini ti što sam vređala moju majku. Pa izvini što sam lagala i vređala tvoju majku. Izvini ti što sam ja lagao i vređao tvoju majku. Da. Mi znamo šta je istina i znamo da smo lagali. Normalno. Ti to odlično znaš. Da, i ti isto. Ujebute, nešto ti ruka ojačava. Ovo sam krenuo da pričam. Izlazim ja ovdje... Vežbala sam, vozila da, sam. Vidim. Izlazim ja ovdje i prilazim tamo u apartmanu. Sad ono, znaš, širim lagano, aj preko da vidim prvo njegovu reakciju. Sad on mene pogleda i vidim lik se nasmija. Ja prilazim njemu, pozdravljam ga, mi se tu izgrlismo, izljubimo se. Kad prilazi Jermina, ja, i poljubim ja Željka i... A što si toliko kružna? Ma ja nikad ljepši nisam bio. Lazre, mnogo si ružan. Pa nikad ljepši nisam bio. Pa nikad ljepši. Možda zato što sam te na neki način ne namrzla, nego što sam ravnodušna, pa tek sad vidim pravu sliku. A moguće, moguće zbog tog, moguće. Moguće. Jel se gledaš ti ovako s vremena na vremena ogledala? Ne. Pa evo, stani se kada gledala. Pa ne, nemam potrebe, kad prolazim mnogim dobaci da sam lijep i onda tako da nemam ni potrebu da se gledam. Aha, da, lažu te. Pa dobro, nemam. Kažu ti, pa i Miću zovu i Mići kažu da je lep. Dobro, zvaćemo te lepi Lazaro danas. Mića je za mene lijep isto. Zvaćemo te lepi Sola. Ajde, sedi lepi Sola. I prilazim ja njemu i grlim ga i pozdravljamo se tu, ljubimo se i tu sam poljubio Željka kad ide Ermina i nešto priča sa Željkom. I sad ja imam pričamo kako, šta ima, ono, sve brzinski kad izlazi Marija, kaže njemu, kaže, bato, ne daj nikom da priča sa Željkom, ne smije niko da priča, znaš. I vidi da ja pričam s njim, znaš, sa Persom. I onda se vrati u apartman i izađe nakon 20 sekundi. Bato, kaže, ne smiješ niti pričat s ukućanima. I on meni kao, ajdi, kao. I volio da se ispriča malo s njim. Sedi. Dobar je, ono je najbolji čovjek, realno. Sedi. Najbolji čovjek? Da. Moji roditelji su najbolji ljudi na svijetu. Ona je, Perca je... Moja majka je najbolja žena na svijetu. Perca je... To svi vide na polju, da najbolju majku na svijetu imam. Lijep ti sata je. Najbolju majku na svijetu imam i najboljeg oca imam na svijetu i sestre. Meni je moja najbolja. Za mene je moja boginja. Pa za svakog je svoja majka najbolja. Tom, moja majka je najbolja upravo, majka na svijetu. Upravo, to pričam. To i ljudi kažu. Moja je najidealnija, najljepša, najrealnija, najveći borac. Lepo je to kad imaš tako mišljenje. Pa naravno. Bitno da to kao zaista i ti što misliš. Ja to zaista mislim. Pa i ja, iskreno. Za Znam. Moju mislim da je najveći borac. Jeste. A znaš i ti da jeste? Divna žena, da. Da. Jeste? Pa jeste. Kako si? Dobro si. Šta ima novo? Držim se. Pa, još dosta ti je ostalo, Boga mi.
Ma nije, uskoro ću ja kuću možda. Nećeš ti. Nećeš. Moraš sad na 80%, zola 80%. Ne, 80. Nisam još ni do 40 tigu, tek sam na 37. Dobro, onda zola 40. Sad je ovaj, sad idemo ka 40. Ali moraš konstantno. Za da sumneš ukraš, u mene. Da ne staješ. Ako ikad sumnju u mene, neko nisti, ja mislim. Ti si... Još malo krećemo na 40. Polako, zavisi sve od ovih ovdje pojedinih foliranata. Vole da budu onako kakav ne, jesi, ne, ne, od prvog ne, dana. Ne, ne, ne treba. Od prvog dana. Ne, vidio sam ja da... Dobro, nemoj mi se još nad glavom jer ne mogu da to gledam tako. Ne, hladno mi tu mnogo, ne znam kako tebi nije hladno. Meni uopšte nije hladno. Ma, hladno mi tebi. Hladno? Hladno mu je. Ovaj... Ovdje... Se ne treba ponašati kako ljudi vole ili kako ne vole, nego ja onako posle, kako ti misliš da treba meni, da se ponaša. Ti kažeš kako ovdje treba da se ponaša posle mojih 6 godina ti kažeš ja. Meni. Ja sam sve ljude ti meni kažeš što ljudi ne vole. Ja sam sve ljude prevesila, osim samo mene, da. Osim mene. Šta? Osim mene. Zato što sam se bila zaljubila u tebe, zato što nisam bila normalna. Ne, mene je nemoguće preveslati. Nemoguće. Pa dobro, onda si opasan folirant. Ja folirant nisam, slažem se. Ko je rekao da si ti folirant? Ti sve možeš biti, ali folirant nisi nikad. Pa ti jesi. Ja nisam nikad rekao. Ja tebi kažem. A dobro, ti kažeš... Ti si ti jako mene, loš čovjek. Ti za mene možeš svašta... Ti si došao iz Dervente ovde. Pa da, kakve veze ima, dakle pa sam dobro, ja došao. Pa nema veze, tako pa ti spominjaš ništa, pa da si iz Dervente došao. Pa jesam. Pa da. Kakve veze ima, dakle ko došao? Pa nema, apsolutno nikakve. Svaki grad je lijep na svoj način. Meni je moj grad najljepši, najdraži. I slažem se, mnogo ljudi su mi iz Dervente pisali, iz Bosne i Hercegovine, pa, da. Bosna. I pozdrav za celu pozdrav Bosnu. Za Bosnu, Republiku pozdrav Srpsku. Za Sarajevo. Vidimo se kad za izađem. Za Sarajevo i sve. Imaću tamo nastupe, menadžera imam, Leka mi je menadžer. Ozbiljno? Da. Ujebo ti. Pesme mi se pripremaju. Baš te briga, krećeš. Sa... Estradnom karijerom. Da, želim. Dobro. Mislila sam da nikad to ne mogu i da to nije za mene, ali želim. Volim jednostavno... Šta ti je sudbina? Ja se možda čak i povučem iz toga. Pa dobro ti. Tebi je to... Šalim se. Možda i neću. Pa šta bi drugo ti radio? Pa razmišljam da se posvijetim reality karijeri. Pa mogao bi. Iskreno. 26 godina imaš, mogao bi. Šta fali? Ništa. Narednih 10 godina da ulazimo u reality je, ništa. Da otkrivamo ovdje pojedina lica. Apsolutno ništa, to je za na tebe. Na kulturan način. To je za na tebe. Na kulturan. To je za tebe. Idealan posao. Kad mnogo neki drugi folirant i pametnjaković, što ne bi ja mogu? Možeš, slažem se. Imaš kapacitet. Ko može da mi zabrani? Imaš kapacitet. Misliš da nemam? Možda se sretimo još u nekom tamo za 7-8 godina. Možda uđem. Možda dođem na žurku da pevam. Moguće. Dogodi se ili ne dogodi. Pozdrav za Miloša Bojanića. Sanjao sam ga na ploči. Znam, pričao si. Lažiš, nisam pričao. Lazare. Ozbiljno sam ga sanjao. U redu je. Hoću sad da gledam ovo jezero, idi malo prošetaj. Pa ćemo da nastavim. Što govoriš nešto što nije na srcu? Ja ti čak ti nije ni u mozgu. Nego slučajno palo na pamet. Majke mi počela smo nečemu da razmišljam. Ne, ozbiljno. A da što lažeš sam u sebe? Možda sediš i da ćutiš. Što lažeš? A sad mogu da sedim i da ćutim. Da sediš i da ćutiš. Ili da ideš. Da. A ne mogu nikako da sedim i da pričam. Ne možeš zato što ometaš misli. Je moguće da tu moj glas više ne odgovara? Ometaš me misli i što sam ti rekla sinoć, što... Dobro, ajde sada da ne pričam. Kaže, ti si se meni mnogo zgadio. Ja tebi? Da. Znam što mi ne gledaš u oči kad izgovaraš tako teške riječi. Zato što zgadio si mi se. Odvratan si. Mnogo si ligav. Nemaš moj stav. Bez karaktera, si prazan si. Nisi srećan čovjek. To se vidi. Nesrećan si. Misliš? Jako, da. Neispunjen u svakom smislu.
ušao ovde u reality. Zdrav. Umislio, dobro zdravlje, najveće, zdrav, ozdravljuću. Pa najveće bogatstvo. Pa nisi baš toliko ni zdrav. A, mislim da jesam dovoljno. 26 godina imaš. Sam. Ja sam 6 godina u reality i nije ni čudo što poslednje 2 godine nisam uzimala redovno terapiju. Zdravlje je najbitnije. Psihičko, da. Bolje da si bez ruku nego da si psihički fiju. Džaba sve ako nemaš zdravlje. Ja mislim da ga imam, da mi je ga Bog podario i to mi je najbitnije. Zamoli produkciju da to odvedu krvnu sliku, da uradiš laboratoriju kompletno, nešto mi ne izgledaš dobro. Išao sam skoro. Nisi. Jesam. Nisi. Jesam. Nisi lažeš. Jesam. Nisi lažeš. Jesam. Možda sam trebao da idem. Trebaš. Pod hitno. Malo da asa to, ali to te transaminaze jetre. Ne znam, vidiš da se čak i ne razumijem u te... Pa, bolje sprečiti nego lečiti. Nikad u životu... Kad se javiš na vreme, ni za šta nije kasno. Nisam išao da nikakvu sliku. Ja sam ovdje u realitiju, kad sam imao neku... tu eksces. Ja sam snimao glavu, ništa drugo. Snimao ti glavu? Da. Kažu, sve u redu, hvala Bogu. Nemaš mrlje nikakve. Ili imaš mozga, šta su ti regli? Pa kažu da ima. Aha. Dovoljno, kažu. Za ovo ovdje, kažu, i previše. Za ovo ovdje imaš, da. I previše. Za ovo ovdje, da. Ovo gleda milijonski... Ovdje svaki debil može da uđe. Ovo ne bi baš rekao. O Rozović, ti. Ne bi baš rekao. Da. O Rozović nije debil. Jeste. Nije. Nije debil. Evo nikog da pocijeniš. To je pregruba reč. Nikog ovdje ne treba pocijenjivati. Budala. O Rozović je budala. I ti si budala. Da. I Filip Đukić je budala. Ovdje nikog ne treba pocijenjivati. Ovdje najinteligentniji gospodin je gospodin Mirko Gavrić. Da. Ovdje nikog ne treba podcjenjivati. Vjeruj. Da. Bićeš znaš da se uvijek ispostavi onako kako ja kažem. Da, da, jeste. Uvijek. Da. Šta biću? Ma, bićeš u top 3. Biću zavisi koliko... Veliki si favorit na polju. Ljudi to obožavaju i jedva čekaju zavisi da te vide. Zavisi od mene koji ću biti i kakav ću biti. Jedva čekaju od mene da te zavise. Vide. Vjerujem. Ja jedva čekam mnoge da vidim. I da se upoznam sa mnogima. Jedva čekaju. Pogotovo ti što jedva čekaju. Ko čeka, taj dočeka. 4:10. Slažim se. Da, sad će biti neka emisija. Ajde ili prošetaj. Misliš? Idi malo. 2-3 kruga. Ne znam što kažeš to kad... Idi vidi jel sam tamo kad nisi, hotela. Kad nisi za to. Idi vidi jel sam tamo kod hotela. Ajde. Joj, zar je dotle došlo? Laz redu. Da se sa mnom služiš tim jeftinim forama. Majke mi dosadan si. Kad glup čovek... kad se glup čovek pravi da je pametan, to je... To počinje... U nekom trenutku mi je zabavno, a već počinje da me smara. Nije teško biti glup. Koliko si glup od nula do Lazara Čolić? Imaš stranicu na Instagramu. Da, da. Svi su te moji zabratili tamo. Zove se koliko pozdrav sam glupo od nula pozdrav za sve tvoje. Do Lazara Čolića. Nemoj ti moje da pozdravljaš. Pa imam pravo da ih pozdravim. Pa nema. Što? Možeš i ti moje. Zato što su to divni ljudi. Možeš i ti moje. Misliš, one koje nemaš. Samo se ti nadaj, vjerovatno, dečko. Vjerovatno... Vidit ćeš ti realnu sliku kad izađeš odavde. Vjerovatno duhov me drži ovdje. Gledoci, naravno. Pa. Kojih nemam ili imam? Pa za sada imaš. Pa, znači da možeš da ih pozdraviš. Pozdrav za produkciju. I izvinite, to jest produkciju se ne izvinjavam. Izvinjavam se velikoj šefici i velikom šefu. Jer velika šefica nije bila tu kad se vam dogodilo u apartmanu. Inače bi odmah bio kažnjen. E da, ljudi su kažnjeni, pojma nemaju koliko kazni imaju. Marko Miljković je mesečnim honorarom kažnjen zbog ulaska u apartman. Više ne stiže apsolutno svaka kazna. A to me ne zanima. Bitan je, bitne su moje kazne. Bitna ti je popularnost. Ostale me ne zanimaju. Jel možeš da odeš da viš samo da li sam kod hotela? Ostale me ne zanimaju. Jel možeš da odeš? I znaš kad ja odijem da se teško vraćam. Hvala Bogu. A? Idi prošetaj malo. Idi ozbiljno, hoću nešto da... Što smo zvali da pričamo? Pa pričali smo dovoljno. Vjerovatno htjela sama sa sobom pričati. Pričali smo dovoljno. Pa?
Dovoljno. Nismo pričali dva meseca, dovoljno smo pričali 20 minuta. Dobro. Idi prošeti malo, molim te. Ili sedi i čuti. Ovo. Kakva mi je frizura nova? Glava ti je kao pesnica. Šta mi je glava kao? Pesnica, telo ti je... Top si. Baš ti je lep. Najlepši. Jesi lijepo kad nekom nešto izgovara i najlepši hoće si. Da bude ironičan, a u stvari najlepši to govori... Najlepši si u Zadru, si. U stvari to govori iskreno i od srca. Naravno. Kako ja to sam lijepo. Uvijek iskrena. Najlepši kako si, najlepši si u Zadru, si. Za tebe znam da jesam. Uvijek bio i ostaću. Najlepši. Za ljude, za mene ne. Za mene nikad nisi bio lep. Nikad? Ne. Ja sam se zaljubila u tvoju dobrotu. Vjerovatno si bila ironična kad si govorila da sam ti najljepši na svijetu. Pa. I da me najviše voliš od svih momaka i kad. Ja lažem kao pas. Ja kad zinem lažem. Valjda ti je to jasno. Pogotovo, mislim, znaš u realitiju ne. Znaš ti da budeš iskrena. Lažem nekad se prevariš pa kažeš nešto iskreno. Ne. Nisi baš... Redko. U vezam u realitiju ne govorim ništa iskreno. U vezam ja u realitiju Ja baš pričam i za napolje. Moram? Ja baš pričam o nekim stvarima i napolju. Napolju... Šta ćemo sad? Ajde da se sjetimo malo. Napolju sam govorila istinu, da. Pa da. Sedi, nećeš ja i nikada prihodiš, slobodno. Ili, idi vidi. Kava me boli. Hoćeš jedan? Šta? Šta ako? Brufen. Brufen. Smršao si. Jesam. Jesam. Kakav sam bio, jesam. Ali još ću. I ja sam 4 kilograma. Još 11. Sedi, nećeš ja i nećeš. Odkad me ti više ne hraniš, ništa me ne ide u životu. Ja te nikad nisam hranila. Dobro. Meni te... Ajde, molim te, znači, Lazare... Šta, bilo žao mene? Meni sad žao tebe, iskreno. Majke mi, meni je žao tebe. Evo da se ne mučiš. Evo ti. Nije tvoje. Moram 0,18. Nije tvoje. To si ukrao od perica upaljač. Nije. Episkopska. Nisam. Da vidim. Episkopska je bila ulica u kojoj smo mi živjeli. Ne. Deligradska. A Deligradska. A Episkopska ona gdje... Gdje ona... Salon za vjenčanje, jel? Bravo.